Закружилась. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu emisiju Družimo se na televiziji SE, a sa nama je danas Petar Marić, maestro! Desi čovječe, kako si i dobro nam došao? Bolje vas našao i mogu da kažem da se jako lepo osjećam i prijatno ovde kod vas u vašoj atmosferi. I hvala puno Skyu na pozivu. Ajde da vidimo kako je taj klinac rešio da jednog dana postane maestro. Pa evo ovako, prvo bih krenuo sa time kako sam počeo da sviram i svi me to pitaju. Pa moram, zapravo. I uživam o tome da pričam zato što je to stvarno jedna igra sudbine bila. Bio sam na rođendanu kod druga iz vrtića. Deca su se igrala, svi su skakali na sve strane. Ovako na krevetu je stajala harmonika koja je bila u koferu i verovali ili ne, ona je od sveg tog trupeža dece ispala. I ispala ovako... Tako otvorila se ono kako... Ispala iz kofera ovako na pod. Ja sam je uzeo, prišao, pošto sam ja inače levoruk. To je sada malo... Malo da je diskutabilno za harmonikaša. Međutim, pošto je meni bilo to prirodno, pošto sam levoruk, da okrenem harmoniku skroz naopačke. Znači, meni je one dirke bile ovde, a trebali su da budu ovde. I meni se to jako svidelo da ja mogu da proizvodim neki zvuk. Imao sam 5 godina i pitao sam druga da odnesem harmoniku kući. Odneo sam je kući i to je za mene bilo novo neko otkriće. Ja sam bukvalno, nisam skidao harmoniku sa sebe po 5-6 sati dnevno. I onda sam se upisao u muzičku školu kod profesora koga i dan danas jako volim i poštujem i cenim i koji je sigurno najzaslužniji za sve što sam postigao u životu. On je Aleksandar Nikolić, frontman benda Bel Tango koji svira tango širom sveta, top 5 orkestara na svetu i baš sam nekako zahvalan, imao sam sreću da sam došao kod takvog jednog čoveka i to mi stvarno puno znači i dan danas i baš negujemo dobar odnos. I onda sam se upisao u muzičku školu kod njega, tu završio i srednju školu. Zatim sam se otisnuo u Pariz, u Francusku, gde sam završio akademiju i onda sam završio master studiju u Slovačkoj u Bratislavi i posle toga sam bio 8 godina u Njujorku do korone i kad je krenula korona, eto mene nazad u Srbiji zato što ipak najlepše u svom gnestu. Najbolje kuće, najtoplije i kada je zima, je najtoplije. Apsolutno, baš tako. Imam kuću tu blizu grada, lepo svoj mir, mogu da sviram do 5 ujutro, niko me ne dira, niko me ne maltretira, moji kerovi, sve ograđeno, zidovi 2 metra, tako da ono, baš mi je lepo ovdje, imam svoj neki mir i mogu da radim i da stvaram i baš mi je nekako prijatno ovdje. I mogu da kažem još jednu stvar, da ovaj grad i Beograd i Srbija i idu jednim vrtoglavim smerom napred i sigurno je već korak uz korak sa svim svjetskim metropolama. I jako mi je drago zbog toga i zadovoljstvo mi je. Znaš što me zanima, nije harmonika baš tih instrument? Sada ti kažeš, ti si se sa 5 godina zakačio i ne puštaš. Da. Mislim, čudno kada pogledaš iz ove perspektive, jedan samo segment ti je promenio ceo život i napravio to nešto. Mislim, naravno, uz trud i tako dalje. A znaš što mene zanima? Sada si ti, da kažem, zreo i poštuješ, da kažem, komšije. Kako je bilo kada si se zaleteo, kada si onako još mlađi bio, pa daj da naučim još ovo, pa izgubiš pojem u vremenu i sada kao komšije reaguje na to? Apsolutno. Je bilo? Pa, harmonika apsolutno nije tih instrument. Međutim, ja živim u kući. Ja sam sve vreme u kući i zato kažem da kad sam u kući mogu da sviram do 5 ujutro. Ima jedna interesantna ovako malo stvar, pošto nekada ja sam živeo na spratu gore, sad živim sam, a na prvom spratu živjela moja baka. I sad baka legne da spava, ja sviram u hodniku, ono sve odzvanja i sad ja ujutro normalno svaki dan pitam, izvini bako, jel ti je smetalo sinoć kad sam svirao do 4-5 ujutro? Ne, ja uživam, to me kaže, posjeća na neku moju mladost, jel je valcer, jel je lepe, sve muzike, tako da uvijek sam nekako imao i hvala i mojoj porodici i svemu tom okruženju tu neku podršku. Nikad mi niko nije nešto branio i nekako uvijek sam imao vetar u leđa i jednostavno, a to je jako bitno za umetnika da ima emotivnu stabilnost, a ta emotivna stabilnost svakako dolazi iz porodice, iz to nekog lepog ambijenta i harmonije i hvala Bogu da sam ja to imao, jer to ne može da se bira, to jednostavno se desi ili se ne desi, ali eto, hvala Bogu da je kod mene se u tom smislu sve lepo sklopilo. Družimo se.
jesi skontao možda kada šetaš ulicom, naprijed, ja kada obraćam, pa ako uvatim ton neki, čujem da je to klavir ili eventualno violina iz neke kuće, nekog stana. Jesi vatao nekad da neku harmoniku svira? Ja nisam. Jeste, ima čak i u mojoj ulici par nekih komšija koji su ovako sviraju za svoju dušu, onu harmoniku, pa onda izađu na terasu, pa onda sviraju i za prolaznike koji prolaze ovako kao vežbaju, pa neko drugi da sluša. Ali, na primjer, ima jedna interesantna stvar, što sam ja uvek dosta provodio vremena vežbajući. Sad moji kolege i moji drugari iz osnovne škole i danas pričaju kad sretnu nekoga i kad pričaju o meni, kaže, mi smo cele letnje raspuste igrali fudbal u školskom dvorištu i zezali s vama, iz njegove kuće, kad god prođemo, čuje se harmonika, on je vežba ono, do iznemoglosti. Čak mogu da kažem jedan interesantan podatak, kada sam se spremao za svetski kup 2010. godine u kategoriji najstarijoj seniora, u kategoriji klasične muzike i varijete, gde je bilo sad 45 minuta programa, verovali ili ne, 6 meseci puta 12 sati dnevno svaki dan ja sam vežbao da bi to... 6 meseci? 6 meseci puta... Znači, što se kaže, nisam uhvatio kvaku od kuće sa spoljne strane. Kako su ti prsti ostali ovako? Ne, sad vam jedna ruka malo ide ovako, ova druga za meh, tako da to je ono kao gitaristi. Kad ih vidiš, ono ide ovako, pa to, tako isto i kod mene isto. 6 meseci po 12 sati? 6 meseci po 12 sati. S tim da 8 sati spavaš, 4 sata imaš da jedeš, možda sedneš, popiš vode. Apsolutno, to je bilo jedan karantin, jedan drill sistem koji je na kraju dao najbolji mogući rezultat, sam pobedio u jednoj drugoj kategoriji, što se kaže, postao najuspešniji, najtrofejniji harmonikaš i muzičar i sa naših i sa svjetstva i bukvalno i celog sveta koji je to uspeo da objedini u 65 godina dugoj istoriji. I nije ti ni u jednom momentu bilo, mislim, cenim, voliš to, ali nije ti bilo ono kao poteško, daj sada 10 minuta pauze. Pa ne samo to, nego ja verujem da, baš sam sa jednim svojim prijateljem pričao, koji baš često to pominjem, koji je naš fenomenalan košarkaš, MVP Vasa Micić, i baš on je moj komšija iz moje ulice. I sreli smo se baš pre nekih 2-3 meseca, svirao sam u neku njegovu proslavu i sad baš pričamo o tome i u tom košarkaškom svetu i muzičkom svetu šta razdvaja ove odlične od stvarno broj 1, od najboljih. I on kaže, baš smo se složili oko toga, ja to isto mislim, samo fanatizam. Fanatizam je taj koji razdvaja onog dobrog od stvarno najboljeg, jer taj koji je najbolji se živi samo za to. Bukvalno, i to je cilj. A dobro, evo ti Ronaldo, na primjer, on ti je fanatik, ali ti on ima sat, dva pre, dođe i sad dva posle, ali ti kada sklopiš, to je nekih 5-6 sati, ti si 12 sati, 6 meseci. Da, ali to kaže, verujte, nije to samo 5-6 sati. Ne, govorimo za taj moment, taj period. Da, ali, na primjer, ljudi koji su profesionalno u nečemu, oni 24 časa o tom, oni i kad spavaju i kad sanjaju, oni su tu. Nikad nije, što se kaže, mozak na ispašu, nego uvek je u žiži dešavanja, uvek razmišlja o tome, uvek vidi šta može da poboljiša. Na primjer, ja sam primetio kod sebe, ja nemam momenat da uživam u uspehu. Ja nemam momenat. Ja kad se nešto desi lepo u mom životu, nema zastajanja. Dobra, je sad 3 dana, što sam to uradio, mnogo je lepo bilo, baš ću... Ne, to se non stop ide napred, non stop se juri dalje, novi ciljevi, jednostavno i život mi prolazi u tome da napredujem, u svakom smislu. Uvek, ja sam perfekcionista i onda uvek želim, uvek sam najkritičniji prema sebi i uvek želim da neke stvari koje mislim da nisu dobre popravim. I nekako tako uvek, verovatno je to neki recept za napredak taj brzi. Družimo se. Kažeš perfekcionista. Ekstrem. Ali zar perfekcionizam nije malo da može da te ukoči u nekom momentu, jer hoćeš da dođeš do perfektne linije, perfektne tačke i uvek ona može negde tu da ne bude perfektna. Jer dođeš kada radiš perfekcionizam, kada si takav, dođeš do 100% toga ili dođeš do 99%? Ne može da se dođe do 100% toga, ali to jeste upravo i začkoljica perfekcionizma. Zato što ti težiš nečemu što ne postoji zapravo.
i onda ne znaš da je tih 100%. Ali, na primjer, evo sad ću da dam nekih par primjera koji ljudi će možda malo da pomisle da nije sve baš u redu sa mnom. Na primjer, ja sam imao tačno stolicu 42 cm. Jel tačno mi to odgovara pravom uglu noge da harmonika stoji kako treba? Onda, na primjer, ja odelo mjesec dana pred takmičenje svaki dan isprobavam, sviram u njemu ceo program da vidim kako mi harmonika klizi preko kolena. I to, mislim, to su sad sve neke stvari koje su ono, kao Nadal što uzme pa namešta one svoje, mislim, to što kaže moj otac, na primjer, to je to dotezanje šrafova u glavi da tebe čini konformnim u toj situaciji i da ti znaš da si odradio neke stvari koje su potrebne, da ti kad izađeš na scenu to samo ovako ide sve kao voda. Dođe ti, pa mislim, scena ti dođe kao još jedan dan kući koji si pravo. Bravo, to jeste poenta mog vežbanja i svega toga što sam ja radio, da ne postoji razlika između kuće i scene i da je sve toliko uvežbano da sve postaje kao refleks. Jer mozak i razmišljanje može da zakaže u nekim najbitnijim trenucima, kao što je scena. Da, da. Ali refleks koji je vežban do tog nekog blizu savršenstva ne može da zakaže. On će nastaviti. On će da nastavi to što se si mozak ti njega... Mozak će ga stići i... apsolutno. Baš, i to je kako moja filozofija i moje neko istraživanje što sam ja do sada uradio, da jednostavno tako, da ref kao oni samuraji, kad nešto dođe, od ozgova već zna kako će da reaguje, nema iznenađenja. Tako isto za mene. Znači, svaka sitnica je užbano do savršenstva da postaje refleks i onda mozak samo uživa i ti jednostavno si na sceni kao svoj slušalac. To je najlepša stvar. Sve ide samo od sebe, ti jednostavno samo sediš i to sve sprovodiš u delo i uživaš u tome što ide samo od sebe. I kad ti uživaš, onda uživa i publika i to je nekako pun krug što o čemu svaki umetnik verovatno sanja. I to možemo da kažemo sada da je to neki... Da je to neka magija koja je u stvari realna stvar i trudi bla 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 da se dolazi do, po pitanju bilo čega. Spot, ja isto to kažem, ali stao si kod najbitnije stvari, a to je rad. A dobro, trebam sam da je li iza toga svega, što tako izgleda jednostavno, stoje zilioni sati. A neko nije rekao da je jednostavno, ali što ti kažeš, ta stolica od 40 cm. Probanje odela, vežbanje ogledalo svaki dan ispred gledala. Da ga prebacim u bilo koji drugi žar, da li je to sport, da li je to gluma. Apsolutno se slažem, apsolutno. Ne, i što kažeš, glavna osnovna stvar, rad, rad i rad, ne može da ne ide. Apsolutno. Ako imaš šlifa za to. I ja mislim da rad čoveka generalno u današnje vreme vadi iz svih problema. Onaj, i na primjer, koji mnogo je depresivan je zato što mnogo razmišlja. Da, ima prostora da tome. Razmišlja, da. Kad ti radiš, i ja znam u životu, na primjer, mom životu, do sada se ispostavilo, da svaki put, i kada mi se neki put možda ne učini da nije nešto bilo fair prema meni, i taj rad bude nagrađen na kraju. Nikad se nije desilo do sada da sam za nešto uložio preterano sebe, i da na kraju nije za to došla potvrda i nagrada. Tako ali da, ako istinski želiš i istinski apsolut radiš to i toliko se trudiš, da kažem, 100% mora da postoji što ti kažeš. Mora da postoji nagrada. I uvek će doći nagrada i uvek kad tad će neko to prepoznati i evo dati podršku i pogurati i želiti da pomogne i to sve jednostavno mora da izađe na vrh planine kad se sa svih strana gura kako treba. Družimo se. Sad idemo na ovaj sljedeći stepenik, Francuska. Odnosno faks, ajde tako kažem. Aha. Kako si odabrao da ideš baš na taj faks? Evo ovako. Ako jesu ja, faks uopšte? Jesam akademiju. Sve što, po propisu što se kaže kod nas. Ovako. Možda malo je glupo da pričam moje mišljenje vezano za to, ali ja opet hoću da kažem sve što mislim, pa kome se svidi, kome se ne svidi, šta da radim. Ja mnogo nisam pristalica sistemske edukacije. Zato što sistemska edukacija, odnosno državna edukacija, mnogo ide u širinu. Mnogo se stvari koje za tu profesiju kojom se ti baviš ne
učiš široko. Naprimer, ja sam učio u mojoj srednjoj školi muzičkoj biologiju, koja uopšte nije potrebna za sviranje. Nikakva nema. Fizika u redu, zbog frekvencija, zbog načina prostora, ovaj, ko hoće dalje da studira, ne znam, taj neki zvuk i elektronsku muziku i sve to, to je sve jako bitno. A na primjer, biologija i tako neke stvari uopšte nisu bile bitne. I današnje vreme mislim da se generalno mnogo ide u širinu i onda ljudi čak završe i fakultete i treba da se bave svojim poslom, da znaju apsolutno materiju kojom se bave, da uče. Oni tek tad kreću da uče. Ja mislim da bi trebalo da se desi to da taj koji završi fakultet ili koji je usko se opredelio za jedno zanimanje, tog trenutka kad to završi, da ne postoji pitanje koje neko da ga pita o svojoj profesiji, da on ne zna, izvini, molim te, mora da pita, to nema. U mom slučaju, 10% od ukupnog mog znanja muzičkog i sve vezano za to je došlo od škole. Samo 10%. Od 100%? Od 100% mog znanja koje ja sad trenutno imam. A sve ostalo je došlo zašto sam ja to želeo. Ja sam naučio stvari gde nikad ne bi mogao da naučim, koje nikad ne bi mogao da naučim u školi i na fakultetu. Zašto sam ja to želeo? Pa tako, zato što je to jednostavno moj istraživao. To je jednostavno, to je to. Kad živiš da to. Živiš da to. I danas dan ne postoji pitanje da me neko pita vezano za muziku, za moju materiju, za moju harmoniku, za sve to čime se ja bavim, što imam ovde u malom prstu, da ja ne znam odgovor. Evo, na primjer, ja i volim jako... A zato ne znaš pitanje iz biologije. eto. A naravno. Ali sećam se i naravno nekih definicija, tako da nije bilo za džabe. Naravno, ja. Morao sam ovo da kažem. Pa da. I čekaj, a ta strana varijanta edukacije, jesu oni drugačiji, jesu usmereni, pa si za to dobro... Pa, na primjer, nisu mnogo usmereni, malo je drugačije tu u Americi, na primjer, gde je malo usmerenije ipak ovaj obrazovanje, gde se ljudi jako brzo obuče za to. Naprimer, evo, ja bih dao jednu spojnicu. Naprimer, davno, u doba baroka, kada su bili, ne znam, Bach, kada je bio Mozart, kada su bili ti neki vrhunski kompozitori koji dan danas slušamo iz klasične muzike, oni su radili tako da je postao jedan mali čikica koji njih obuči za godinu, dve dana, sve što treba da znaju, sedi pored njih svaki dan 5-6 sati i oni su posle spremni da kreiraju sve dalje. Ne treba im niko. E, to je to usmereno obrazovanje koje bi danas dan trebalo da se možda malo vrati i ja se nadam da će se vratiti kroz neku privatizaciju obrazovanja. Već je da stvarno vrhunski profesori, vrhunski umetnici u bilo kojoj sferi da obučavaju decu prvo, pa onda i studente, na najbolji mogući način da im prenose sve to što oni znaju i da prepoznaju u startu ko je ekstremno talentovan za to. Jer ja sam siguran da u današnje vreme dosta dece, na primjer ja sam radio u muzičkoj školi godinu dana pre 10 godina, verujte da dosta dece uopšte nije za to. Ali ih šta teraju? Ali teraju roditelji, ne znam, deda je voleo da njegova sin svira harmoniku, dobio je ćerku, pa ajde, mislim... Viđe se to i na drugim sportima, kao što je futbol, pa dvoje pice igraju futbol, zato što tata nikad nije trenirao. E da, pa svašta, mislim... Ne znam se, naravno, to je to i realno. Da, svača ga ima ovaj... I tako, i mislim da je jako bitno da čovjek ne gubi vreme, da ne potroši 10 godina u obrazovanje nečega i da ide u neku školu zašto uopšte nije stvoren, zašto nema talenta, ali to treba neko ko je zaista talentovan da to prepozna. Ili u suprotnom smeru, za nekoga ko je baš dobar, da ga pogura i da to sve onda bude... I mislim da je to zadatak i naše države i našeg obrazovanja i svega što se događa, jer mi smo jako talentovana nacija. Evo vidite da i u sportu, i u muzici, i u nauci, u svemu. Također, kad sam bio u Dubaju sada, pošto sam postao inače ambasador Srbije za kulturu, gde sam sarađivao također sa Skyjem koji je napravio fenomenalan stage i baš smo tamo predstavljeni na jednom najvećem mogućem nivou. Baš sam bio ponosan, baš da sam Srbin i tamo majke mi. Baš je onako bilo, puno mi je bilo srce. I danas dan kad pričam o tome mi je lepo. To je Expo 2020. Da, Expo 2020. Da. I
I onda, na primjer, kad se to sve tako nekako sklopi, naša talentovana nacija i greota je da mi ovako mali, a tako bombastični i sve to talentovani i kvalitetni, da nemamo još bolji sistem koji će to sve da izgora u svet, još bolje. Družimo se. Postoji mogućnost, na primjer, da neko ako je rođen za nešto, bez škole, naravno podržavamo školu i školstvo, nego da ima, na primjer, tog nekog čikicu. Aha. I da od malena uporno i naporno radi, postoji mogućnost da dođe do vrhunskog nivoa bez škole. Pa to je škola. Pa da, mislim, kao bez, kako bi rekao, osnovnih školskih programa. Na početku i na kraju života sve je isto. Bitno je ono šta ostane. Niko te neće pitati da li tebe zanima da li je imao papir Beethoven ili Mozart. Da te zanima? Pa ja nikada nisam čuo to. Jel te zanima, jel te zanima koliko je žena imao? Ne. Ne, ni mene isto. Šta nas zanima? Zanima nas ono što je ostalo posle njega. To su upravo ta neka pravila koja je nametnuto od strane društva, koja uništavaju, naglašavam, uništavaju potencijale ljudi. E, to je upravo to. Zato što moj deda će da kaže, sine, gde ti je papir, sve je to lepo. Naprimer. A tebi papir ne treba. A meni ne treba papir, meni treba da radim nešto što će da bude prema to što će da ostavi trag narednih 300 godina o meni. I to je neka upravo poenta, to je nešto što će da bude, jel pazite, mi smo na jednoj, evo samo malo da uzmemo, da se vratimo u neko malo čudno razmišljanje. Mi smo na planeti, oko nas 300.000 godina svetlosnih nema ništa. Ko može da kreira pravila ovde? Niko. Treba čovjek da bude to što jeste, treba čovjek da ne preza ni od čega. Nije bitno ni granice, ni ovo, ni vera, ništa nije bitno. Bitno je samo šta posle svega toga ostaje. Eto. I to je nekako moja filozofija i to je nekako nešto ono za šta se ja zalažem i uvek sam nekako stvorio svoje mišljenje vezano za sve. Još što mene zanima šta drugi ko misli, ja radim ono što mene čini srećnim i tako i treba ljudi da rade šta ih čini srećnim i da pronalaze. Jer ja imam moju teoriju koja kaže, svi srećni ljudi su našli sreću ovde. A svi nesrećni je traže tamo. Nema šta da traže. I tražit će ceo život. Kao pas što se vrti u krug i juri svoj rep. I misli da može da ga uvati. Ne može, zato što kako god se ti pomeriš, ono ide zajedno s tobom. Tako da sreća je ovde ispred nas i nemojte ljudi mnogo da razmišljate, nego nađete tu sreću ispred vas i budite srećni. A ti si sad iz ove priče, kad pogledamo neki pokazatelj toga da ti si u toku školovanja, dok si, da kažemo, edukativno sazrevao, takmičio se i osvajao, i osvajao, i osvajao. Apsolutno. Na kraju skupio 8 medalja. Da. Ili kako da ih nazovemo, prvih mjesta. Svetskih šampionata. Grand Slema harmonika. Ali sve to bilo u toku, nisi ti sve to pozavršao pa si otišao da se takmičio. Da, ali bilo ja sam imao malo i sreće što su iz moje muzičke škole, iz posle sa akademija i svega toga, malo meni gledali kroz prste da nisam morao uvek da se pojavljujem, tako da, mislim, znali su da nisam u diskoteci ili negde drugde, nego da sam, da radim nešto što će da bude i za njih dobro, jel? Ja na kraju krajeva predstavljam prvo sebe, onda predstavljam, ne znam, i svog profesora, i zemlju, i muzičku školu, i sve to na kraju jedan plus, kao i ovaj naš, ne znam, Novak Đoković, on je dobar za sebe, ali predstavlja i tenis, predstavlja i Srbiju, predstavlja zemlju, predstavlja naciju, predstavlja reket, predstavlja patike, sve. Znači, teniske škole, na primjer. Apsolutno, i na kraju sve se to sklopi i dobro je za sve. Tako da, najbolje je kada vidite da nešto ide u dobrom smeru, pustiti to i dati malo vetar u leđa i malo spustiti svoj ego i možda neke komplekse na minimum da bi ova druga strana procvetala. Družimo se. A je postoje sada, mislim, da i u sportu ima, da li sad u ovim drugim muzičkim sferama, postoje taj problem sa tim ego barijerama i kompleksima, baš što si sada rekao, pa
da li neki učitelj, profesor, nastavnik malo zakoči nekog svog zato što je ovaj baš zaleteo, sa stvarno ima dara. Ima, ima da ga pregazi u skolo. Da. A da, ima toga. Mislim, muzički svet je, na primjer, ja bi to sad, na primjer, uporedio sa nečim. Kada atletičar trči na 100 metara, on se takmiči protiv vremena. Da. Tako. I protiv svojih ličnih... Ne, ali on se, na primjer, takmiči protiv nečega što je vidljivo. Ne može 10 sekundi da bude 15, nego je 10 sekundi, 10 sekundi, ili tako? A kako ćete vi da se takmičite protiv muzike? Gde, gde postoji ocena za muziku? Mislim, ja ne znam kako pa se ne, pa ne, a, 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 da, evo, da ja sad to upravo hoću da kažem. Znači, za muziku ne postoji ocena. Muzika je takva, možda postoji, na primjer, tehničkih mogućnosti što neko može da osvira, što drugi neko ne može. Ali, po mom mišljenju, kao neko ko je sve to pobedio i kao neko ko je završio sva takmičenja koja mogu da se završe u muzičkom svetu i vezano za harmoniku i što se kaže, što bi se reklo u našem nekom žargonu, prešao sam igricu, sa, sa tim nekim ovaj, takmičenjima i svim tim nekim poenima, ovaj, pravo takmičenje kreće posle svega toga. Zato što svako može ko je na vrhunskom nivou i svake godine da pobedi neko takmičenje koje je dobar i da nestane. Da niko više ne zna za njega. Ček, samo na konta toga, je to u stvari takmičenje, odnosno dokazivanje drugima i kada ti sve to završiš, kasnije se samo dokazuješ sebi. Kasnije sam postavljaš svoje ciljeve. E, to je upravo to gde se ljudi pogube. Naprimjer, kao i u bilo čemu drugom, kada imaš cilj zadat od strane društva da mora da završi fakultet, ili tako? Da. Znači, rekla ti je mama, rekao ti je tata, završi fakultet, evo sad ja završam fakultet. Dobro, ja sam sad završio fakultet, ali dobro, sad ja trebam, sad ja imam sebi da postavim šta ću dalje. E, tu je taj neki break gde ljudi se pogube, gde sami sebi treba da postavi ciljeve. Zato što kreativnost se spušta time kada ti neko drugi kaže šta moraš da radiš. A možda čak ni ne želiš da ideš na taj ili da uopšte radiš to. Možda ćeš da budeš kovač. Apsolutno. A na primjer, u mom slučaju, zato što ti se na takmičenju, na primjer, uvek imaš kad sviraš takmičenje 10, 12, 15, 20, 30 članova žirija iz celog sveta. I zbir tih svih bodova, neki put može da bude 0,02. Kad se sve to sabere, da. Prvi je razlika u odnosu na drugog. Znači, to je jednostavno sad i matematika i ukus, nekome se ovo sviđa, nekome se ovo ne sviđa i tako dalje, tako dalje. Ali, pravo takmičenje sledi kad se to sve završi i kad kreneš sviraš koncerte. Jer publika je ta koja osjeti šta je iskreno, a šta je lažno. Publika je ta koja ispljune lošu emociju. A to baš jeste, baš tako. Ali jeste tako. Bilo koje takmičenje ti stakmičeš da se dokažeš žiriju, što pokazuje ocena. Apsolutno, i stručnom, stručnom delu. A stručan del... A kada završiš to i izađeš pred publiku, da li je to futbol, muzika, apsolutno. Sviranje instrumenta, to je... I nema šta. Imaš dve opcije. Ili im se sviđa, ili im se ne sviđa. Ako im se sviđa, svirat ćeš ponovo. Ako im se ne sviđa, čao. Neće. Družimo se. Kako počinje tvoja era u nizanju medalja? Kada, koja je prva, sa koliko godina, kako je to? Ovako. Normalno, kad smo bili klinci, bila su to neka i regionalna, i republička, i domaća, i malo internacionalna, pa onda prvo takmičenje, ne znam, u Slovačkoj, pa Italija, pa ovako, više su to bili kao neki izleti. I onda sam odjedan puta ušao, ja bih to rekao ovako, kao preko noći, u sam svetski vrh. To se desilo 2006. godine, kada sam prvi put pobedio svetski kup u kategoriji juniora, od 16 do 18 godina. Ja sam tada imao 16 godina. I otišao sam tamo, pošto, evo sad mogu da iskreno kažem to i pred svima, da sam se takmičio protiv nekih ljudi iz celog sveta kojima sam se čak i ja divio kako sviraju. Stariji su od mene bili dve godine, drugačiji program i ovo, filozofija. I ja sam jednostavno otišao tamo,
po mišljenju drugih, ne baš kao outsider, ali ne kao nekog ko će valjda da se bori za neko prvo mesto ili tako dalje. Međutim, ja sam bio toliko spreman, ja sam bio toliko natempirana jedna bomba, da kada sam izašao na scenu i kada sam pokazao to što znam, bukvalno sam sve oduvao. I na kraju svega toga, završetak, proglašenje pobednika, prvo mesto, Petar Marić. Odjedanput dolaze svi ljudi, profesori iz Francuske, čim završiš školu u Beogradu, dolaziš kod mene na akademiju, la la la, idemo dalje, sve svetske turneje, ono, što se kaže, odjedanputa život ti se preokreće, kreće sve u nekom drugom smeru, odskočna daska za svet, sad ti je biti ili ne biti, da li se pokažeš ili što kažu, ili pukovnik, ili general, ili pokojnik. Ili pukovnik, ili pokojnik, eto. Tako da, to se sve jako lepo pokazalo. I saradnja sa profesorom iz Francuske, ta akademija. I onda sam pobedio u kategoriji seniora. Sve moguće takmičenja, ono, od 18 pa neograničene, u svim mogućim žanrovima. Takođe je došla i ova električna harmonika od 2012. Ali to moraš da objasniš kako prelaziš, a pre nego što kažem, moram samo da ti ispravim, nije ti se desio uspeh preko noći. Da. 16 godina je pre toga bilo nešto. Absolutno. Kao što mi Messi nije postao sa 17 godina preko noći, nego ima 17 godina iza sebe. Morao sam tako da jasno, kažem, jasno, ne. Jako brutalno i dobro. Slažem se sa time, ali na primjer, sve se nekako okrenulo preko noći, da sve to što sam ja do sada bio, nisam više u četiri zida, nego na velikim scenama širom sveta. E, nekako to se jednostavno prekrenulo. Ostali si pre toga 10+ godina. Jasno, ali na primjer... Gulio da bi tu bio i to da se desi. Apsolutno, ali nije isto da li Messi igra u Argentini u nekom klubu ili igra u Barceloni gde su sve oči sveta uprte u njega, jeste? Pa, tebi se tada desio taj potpis ugovora za Barcelonu. Kontrakt, tako je. Družimo se. Ajde da nam objasniš tu varijantu takmičenja, pošto, mislim, ja sam upućen, ali da publika bude upućenija. 8 medalja, ali nisu svih 8 iz električne ili ti iz obične. Da. Kako to dolazi do električne i zašto? Ja sam prvo, odnosno ono od čega sam ja krenuo, što su moji koreni, jeste klasična harmonika. To je ova harmonika, kao što svi znaju, koja svira samo zvukove harmonike, ima s ove strane one dugmiće, ima ovde isto one dugmiće s kojeg se zovu basovi i između meh, i to je ta harmonika kao što svi znamo. Međutim, ovde u ovim basovima možda se svira melodija sa ovom mojom harmonikom koja je klasična u odnosu na ovu koja je narodna, što svi znaju na našim prostorima, jel te? Samo još jedna, koja je razlika između ono što ima dirke i ta što ima ta... Razlika je samo u principu sviranja, ova koja ima dirke, sve je apsolutno isto, samo je, na primjer, evo sad ću da ti dam jedan banalan primjer. Na primjer, imaš tastaturu, jedna ima slova razbacana, druga ima slova ovako, jedna pored druge. Eto. Sve sam ti objasnio. Znači, sve je isto, samo način kucanja drugačiji. E, tako isto i za harmoniku. Nisam mogao bolje da ti objasnim. Isto za harmoniku, znači, princip dobijanja tona je isti, samo, ne znam, da li pričaš jedan jezik ili drugi i to je to. Ništa drugo. Ja sam nekako krenuo sa tom nekom običnom harmonikom, sa tom nekom klasičnom muzikom koja je bila moja profesija. Međutim, kako sam ja pobeđivao jedno po jedno takmičenje, vidio sam da tu postoji još kategorija, a ja sam u ovom svojoj kategoriji pobedio. A kao pravilo u harmonikašu svetu jeste kad pobediš jedan puta, da nemaš pravo da se takmičiš ponovno. A zašto je to? Pa tako je pravilo. Zato što šta, kao sigurno ćeš pobediti sledeći put? Ne, nego zato što hoće da daju šansu i drugim umetnicima da postignu taj CV koji dalje mogu da iskoriste, zato što naš, ja bih to rekao ovako, harmonika u svetu je cenjena, ali nije toliko, na primjer, ozbiljan instrument kao klavir, kao violina, kao ti tako neki ekstremno orkestralni instrumenti. Harmonika je onako malo više i, mislim, ekstremno popularna, ne znam, u Francuskoj, u Italiji, u Skandinaviji, u Rusiji, u Kini. Ja, na primjer, sviram u Kini 50 koncerta godišnje,
dok nije došla korona i tamo je harmonika, verovali ili ne, broj jedan instrument. 50, koliko ti provedeš vremena tamo? Pa sigurno 3 mjeseca, da. Ali ovaj, to je sve organizovana turneja koja ide dan za dan, dum, od mjesta do mjesta. I ne umoriš se. Ma nikad. Ja bih mogao danas da sviram narednih 5 godina svaki dan koncert. Ja, jednostavno, to je meni zadovoljstvo, to meni nije nikakav rad, to nije ne... Ko ne bi želao da mu bude u životu lepo? Jel bi... Svako želi da mu želi. Pa svako želi, pa meni je lepo na sceni, ja uživam. Je Može... to, sad čak malo, to je to ona varijanta, radi ono što voliš najviše u životu i nemaš nikad nećeš raditi. Nemaš ja nijedan radni dan, e pa apsolutno to. To je to bukvalno. Pa apsolutno to. I sad, na primjer, da se vratim na ovu priču vezano za ove harmonike i kategorije. Postoji kategorija klasične muzike, varijete i od 2010. ove električne harmonike. Ja sam pobedio i klasičnu i varijete u svim mogućim kategorijama, u svim mogućim takmičenjama, pošto, na primjer, postoji, kako bi uporedio, harmonikaški Grand Slam, koji se sastoji od 4 najveća moguća svjetska takmičenja. I to ti si uzeo i ne moraš išti. Eto. I ovaj, svjetski kup, svjetski trofej, Kligental u Nemačkoj i Casta Fiedarda u Italiji. I to, su, to je, na primjer, neki harmonikaški svjetski kup, ja sam sve to pobedio, neki u 2 kategorije i, ovaj, i neki čak u 4 kategorije. I 2012. sam nekako dao neku krunu i potvrdio tu neku, apsolutno što bi rekli, dominaciju. Kada sam pobedio u kategoriji električne harmonike. A čak ti si prešao na električnu zato što više ništa nisi mogao da slušiš. Nisam više mogao da se takmičim u ovoj, običnoj harmonici, pa sam ovo malo prešao na ovu neobičnu i danas... Kako ti kažeš, normalna i nenormalna? Evo, da, sa ovom normalne sam prešao na ovu nenormalnu, zato što normalna može da svira samo zvuk harmonike, nenormalna može da svira sve zvukove preko 300 instrumenata, može da zvuči kao rock band, može da zvuči kao simfonijski orkestar, može da zvuči i kao sama harmonika, normalno, ali jednostavno mogućnosti su neograničene sa tom električnom harmonikom. Ja volim da sviram na njoj, zato što je malo, pogotovo kod mladih ljudi, slika o harmonici malo nekako to više kao za narodnu muziku, da, to vole ovi kao za veselja, vole ovi kao stariji ljudi i to, znaš, i onda ja dođem sa harmonikom gdje sviram sve te neke pesme, na primjer, koje... Električno. Apsolutno, da. I ovaj... Onda ćemo da napravimo, neće biti igranka, nego će biti party sada. E to, e baš to, i sad sam malo nekako ipak sigurno sam približio tu harmoniku uhu mlađe generacije i da to opet bude njima i estetski i zvučno prihvatljivije i onda, na primjer, baš imam dosta poziva za razno razne ovaj, i žurke i veselja tog tipa i ono, baš mi je drago da tako menjam percepciju ljudi. Jer to je kako prihvataju? Ekstremno lepo, da. I on, mislim, od danas dan pa do novembra imam skoro svaki vikend sve nešto dogovoreno, tako da dosta je posla i dosta je ovaj, angažmana i drago mi je zbog toga. Družimo se. Jesi ti ovdje kod nas u Srbiji promenio malo način gledanja, ajde da kažem po pitanju mlađe populacije, a možemo i čak i starije, da. Na violinu Bože, na harmoniku. Harmoniku. Da, da, ja sam sigurno i čak, ali ono što je interesantno da postoji još ljudi do kojih još nisam došao, ali ako pričamo o ovima do kojima sam došao do sada, sigurno im je promijenjeno ono, percepcija o harmonici i generalno o tom zvuku i kulturi i o načinu sviranja, tako da mnogo mi je drago zbog toga da vidim da menjam to u ljudima i da guram ovaj instrument na jednu višu lestvicu nego što je bio do sada. A moramo da pomenemo i da ne zaboravimo Đokovića. Kako dolazi do te saradnje, kako, mislim, znamo kakav je Đoković i kakav je pristup prema svemu što je iz Srbije, ali kako dolazite vi u saradnju i kako to izgleda, taj događaj? Pa evo, na primjer, sada ću da ispričam tu priču celokupnu. Pošto moj kum, dobar jedan prijatelj i kum, je porodični prijatelj sa Đoković familijom. I mi smo se znali od njegovih slava još od davnina kad sam bio klinac i jednom prilikom usledio je poziv: Pero, bukvalno bila je sreda, šta radiš u petak? Ništa, ne radim, tu sam kod kuće. Važi, ajmo, šalje ti ovaj kartu i avion, Đoković, ideš u Monako, sviraš svadbu njegovom stricu Goranu.
I kako je to sve se odvijalo i kako je to sve bilo, ja došao tamo, Đoković sedi, cijela familija, veselje, lepo, ja dolazim, sviram, pričam sa njim kao sa najobičnijim čovjekom na ulici. To je bio jedan od momenata sigurno u mom životu, kada sam posle svega toga došao u hotel i ovako se uštino da vidim da li je to smisno. Mislim, tada sam morao malo da zastanem, da zapravo shvatim šta je sve dogodilo. I onda sam proveo 6-7 sati sa čovjekom stvarno koji je globalno i bio tada broj jedan i daj dalje i za nas i uvek. Bacu, to je to, nema ali šta više. Koji je tako, ja sam 100% siguran da kod njega ima neka viša sila koja je bacila neke lepe čini i ovaj, i kad vidite energiju kako neko zrači, koliko je neko dobar i koliko je neko normalan, neću da malo preterujem, ali ima nešto uzvišeno sveto u sebi. Nema ništa loše. Kad vidite nekoga, ne bi vidio nikakav ništa loše u njemu. Baš je on samo onako oduševljen i koliko je dobar prema meni bio i koliko se pokazao, ne znam, on me lično vozio od svirke do hotela. Lično on kolima, ajde, idemo u tom smeru. Tako da ono, baš mi je bilo nekako nevjerovatno da se to sve tako dogodilo. I danas dan smo prijatelji, i danas dan se družimo, i danas dan kad god da ima neki događaj, uvek mu ja sviram. I ono, prosto mi je zadovoljstvo da me je ta harmonika i da me sled okolnosti i moj kum koji je to sve, što se kaže, prespojio, da imam možda mogućnost da budem u društvu takvih nekih ljudi, da oni uživaju u moju umetnost i moju muziku i moje društvo isto također. Tako da ono, i danas dan imam samo reči hvale i sve najlepše za njega da kažem i uvek se pokazao kao pravi džentlmen i kao pravi Jack i kao dobar čovjek. I ono, drago mi je da ide i on u lepom smeru i u porodičnom smislu i njegova familija i da jer samo to i zaslužuju. Družimo se. Kako tebe kao tebe, kada ljudi koji nisu upućeni u tebe i ti kažeš bavim se harmonikom, kako te gleda? Te gleda kao harmonika, kao, pa te zamišljaju, neću nikog ne uvređaju na gost. Da. Ili kakva je uopšte njihova vizija tebe, viđenje? Pa ja sam nekako uvijek išao u životu neutabanim stazama i od samog detinjstva i nikad nisam bio malo ponosan na to što jesam. Zato što ja mislim da i mi kao nacija grešimo nekada što smo kao Srbi, joj, ovo je ja, ono. Ja kažem, apsolutno svako treba da bude ponosan na to što jeste i tako sam ja i u muzičkom i u profesionalnom i u ti, jer svako zanimanje može da bude na najvišem, svako zanimanje na ovom svetu, bilo šta, može da bude i umjetnost i na najviše svjetskom nivou, a možda bude i ekstremno loše. Tako da, samo je bitno koliko se dobro nečemu baviš, koliko je to prepoznato, koliko ti veruješ da je to dobro. To je jako bitno, to neko samopouzdanje. I ja imam to neko samopouzdanje i vidim da usrećim ljude širom sveta, ono, kako da kažem, kada imate 100 ljudi u belom, i jednog u crvenom, svi će da gledaju u njega, ali tako? Samo zato što je u drugoj boji, na primjer. Zato što odskače. Samo zato što odskače. A zamislite tek jednog čovjeka koji sedi na sceni i pokazuje neko svoje umeće, neki svoj talent, neku svoju muziku i sa druge strane 200, 300, 500 i 1000, 2, 3, 5 hiljada ljudi. Koja je to neka oko vrsta samopouzdanja, jednostavno osjetiš se bitno. Ja, kad to sve tako doživim u životu, nemam razloga ni ispred koga da ne budem ponosan na to što jesam. Pa ne kažem da ne trebaš, nego samo gledam da li ti gledaju ono kao u fazonu običan harmonikaš, opet kažem nisi upućen kao što bi možda neko naletao na nekog, pa vi kaže fudbaler, ne vidim te na TV-u, znači nebitan si, zato pitam. Naravno, ti si svestan šta si uradio, svestan si sebe, ali morao sam tako to najobičnije pitanje da postavim. Pa dobro, ja sam siguran da ima ljudi na ovom svijetu koji ne znaju i za Mesija, verovatno.
sigurno. Mnogo njih znaju, ali ima sigurno neko ko ne gleda ni televiziju, ni ne prati ništa. A u svakom smislu, nije mi problem da me neko ne zna, nije mi problem, zato apsolutno na tome radim, evo. I ovo sad što radimo jeste upravo nešto što je doprinosi moje promociji, promociji televizije, promociji moje umjetnosti, svema tome. Ja se uvek rado odazivam svemu što prati moju profesiju i uvek mi je drago da pričam o svom životu, pričam o svemu tome i da sebe približim generalnoj publici što više mogu i to je nekako i jeste poenta ovog nekog entertainment sveta. Ma ajde, molim te da ne zaboravimo da nam objasniš šta se ovde nalazi. Evo ovako, ovo je jedan moj, evo ovako ćemo, ovo je jedan moj CD, prvo ovo je jedan moj logo što kaže Maestro, pošto sam ja Maestro, to je moje umetničko ime. All In je naziv CD-a, zato što ima unutra svašta nešto i što svi znaju i što neko ne zna i moje autorske muzike i svega mogućega što baš je All In. I kao da sam sve uložio u to i sve pomešano unutra. Evo, to je za tebe jedan CD, a ovo je dokumentarni film. Ovo je dokumentarni film, jedan DVD o mom životu, svi najbolji momenti, ali samo vezano uz muziku. To ćemo morati da pogledamo. Eto, bit će mi drago, izvolite. To je mali poklon za tebe. Vidi, sada ovdje isto mogu da primetim nešto, a to te isto prati kroz tvoju karijeru, kada pogledamo i u emisijama, inače i na nastupima, a to je mašna i reveri, odnosno stil, imidž. Pa nekako volim, naprimjer, ono što mi je drago jeste što se kod muškaraca i dalje ceni i dalje zadržana neka klasična moda u smislu odela, košulja i tih nekih stvari, tako da ja nekako volim ono da budem u tom nekom stilu. Ipak i to Maestro ime malo zvuči nekako poštovano. Naravno. I onda nekako mi ide da uz sve to malo budem u tom nekom stilu. I drago mi je. Družimo se. A sada kažeš, pre nastupa uzmeš odelo, pa ga vežbaš u njemu 30, 40, 50, 60 dana. Sada lupam, ali vežbaš jako dugo. Kako se ti onda, kako ideš u shopping, kako kupuješ stvari kojima ćeš da, koje ćeš da nosiš ili koje ćeš da koristiš za nastupe? Kako razdvajaš ta dva? Ili ti jednostavno šiju? Ima mi nešto što mi šiju, ima mi nešto što baš kupujem, a ima mi nešto što je najmožda bitnije, a to jeste da se u tome lepo osjećam. E sad, ja imam, na primjer, kod kuće trofejne pantalone. Trofejne? Trofejne pantalone. To su pantalone koje sam ja bukvalno 10 godina svaki svoj koncert, svako svoje takmičenje, svako nešto najbitnije u tome svirao. I evo sad ih... Pitam, ali već sad. Da, to su mi ono što se kaže, verovatno će uskoro i na zid da ih uramim. To treba da uramim, kao neki, maestro. A već imam u nekim muzejima svjetske harmonike, neke moji sa koju, u kojima sam pobeđivao. Tako da, ali ovo ne dam nikome, ovo ide u moju privatnu... Prilično. To je nešto što mi je nekako najdraže. I što će me sigurno najviše podsjećati na sve to što sam postigao u životu u tom nekom takmičarskom smislu, jesu te pantalone trofejne, koje su sva takmičenja i sve što je bilo najbitnije u životu, baš u tome uspio da pobedim. I sada kada bi pričao koliko su te pantalone rađene, to su neke specijalne očvršćivači, neke kože koje sam ja, sada da ne zamaram glavu, kože koje sam ja nekako istraživo i konstruisao da harmonika bude fiksna, da ono, čak su malo i pozepane ovde, tako da od toliko godina nošenja, ali to meni nije smetalo i nekako mi to nekako sentimentalna vrednost, ja sam dosta tako, sam dosta emotivan. I to mi nekako baš mnogo znači. Ali dobro, lepo je to spojeno i ovako kada pogledaš svoje ostvarenje koje si dostigao i ta neka stvarčica koja te pratila kroz vreme, filmski zvuči. To će me najviše podsjetiti na sve što sam postigao, baš te pantalone.
A možemo Maestra da vidimo u treši, na primjer? Može. Mislim, treši, treme. Može. Kada? Pa kad trčim. Kada trčiš? Kad trčim. Znači, kada se trenira, tu pa, da. Jedino. A ovako, inače, stalno je taj imidž, pa, stalno je ta varijanta? Često. Da, mislim, ono, u 90% slučajeva. Koje opet imam sigurno 50 odela. Kako? 50 odela. 50? Da, raznih dizajna i boja i svakih. 50? Da. Znači, slobodno mogu onda sad po pitanju ovog pitanja da te stavim u šablon sa ženama. Kako I svako ima ovaj izgravirano moje logo. Čekaj, gde, da li je ovde? Nije sa ove strane. S ove strane, evo. Svako ima izgravirano moje logo. Čisto da se zna ko nosi. Sad moram opet da ponovim pitanje, ali morate staviti u nekakvu koš sa ženama kada otvaraš orman. Kako sad slušiš 50? Sve složeno. Kako biraš? A složeno. Pa dobro, složeno, ali kako biraš? Evo danas kako si birao ovo delo, danas idemo da snijamo druženje. Danas dnevno, mladalački, malo ovako može karirano, da ne bude baš crno, da ne bude u toj kompletu, majica i odelo, sve. Eto, danas, za vas samo specijalno ova. Koje je bilo po redu? Pa ne znam, na sredini negde. Između 12. i 28. Da. A čekaj, gde 50 udela, koliko imaš ormana za to? Ormara? Dva. Da. Ti se desilo, evo sada kad pričamo o delima, ti se desilo da si napravio delo i kada si ga na kraju donao kući, da nije to bilo? Pa mora bude komotno. Zato što kad se svira, ne smije ništa zateže. Ali je ti se desilo da imaš u delu koju apsolutno ne nosiš, a stoji ti okačeno? Pa, na primjer, da, ima. Ima nekoliko njih koje nikad nisam obukao sada. Nisi ih obukao zato nikada. Što ne ide? Ne, nego ne nije bilo prilike, nije još to. Nije bilo prilike, znači unapred si ih. Nije svako delo za nošenje svaki dan. Ima neka i scenska i tak dalje, i šarena, i sa zvezdama, i ono, svako neke dezene i neke moje ludorije. A kako osmišljaš scenske? Ajde, ovo je nekako, kako bi rekao... Dnevno. Kako smišljaš scenske? Kaže, hoću da imam zvezdu možda. Evo, na primjer, sad ću baš da ispričam jednu priču. Prošle, pred jedno dve, tri nedelje sam svirao otvaranje sezone, baš za Sky Music, u Budvi. I tamo, pošto Maestro ipak asocira nešto ozbiljno, a ja sviram ovu električnu harmoniku, htio sam da bude ozbiljno i ludo. Tako da sam imao onu jednu košulju koja ima ove onako revere, ono sve, i za leter mašnu. I onda sam sam otišao u šop za materijale i kupio jedan sjajni materijal koji sam sašio jedan prslučić koji je onako bio kao frak. Znaš šta je frak? Znam. Ono što nosi dirigent, je to. Bio je kao frak, ali mladalački frak. Koji je imao neke sebe neke šljokice i onako sve je visilo, neobrađeno, sa nekim šljokicama. Onako baš je bilo interesantno i to je neki opet neki spoj i mog imena i mog imidža da bude nešto što je klasično sa nečim modernim. I tako isto, na primjer, i moja muzika, ja mnogo volim da neke stare pesme koje postoje u našem i narodu i u svetu, da svemu tome dam neki svoj pečat i nešto što će da moj personality implementira u to što već postoji i uvek sam nekako volio da oblikujem tradiciju. Družimo se. Kad si kući sam, imaš električnu, imaš klasičnu. Biram klasičnu. Klasičnu? Da. Zato što si s njom počeo, više si vezan za nju ili... Lepši osjećaj na prstima. E, dobro. Kao, na primjer, plastika i drvo. Nije to, drvo ima dušu. Tako isto je ova harmonika, obična. Sve ima svoje prednosti i mane. Ali, to kad uvatiš u prste, kad taj glas unutra zavibrira, kad taj zvuk, kad taj vazduh krene i to sve, to je ono što stvari dira u dušu. E, tako da, meni kao nekome što je potekao od toga, najviše prija normalna harmonika. Kako starim, sve mi više prija ova normalna harmonika, zato što se nekako vraćam na ono back to root, što se kaže. Od čega sam potekao? Nisam mnogo star. Prolazi mi pesma kroz glavu kako starim sve, te više voli. To smo teli da kažemo, a sledeće pitanje, kako se snalaziš sa ženama? Eto ti pitanja. Ne, ozbiljno, naravno, to je svakako bilo na tapeti da te pitamo. Kako kada se, na primjer, da li imaš stvari da uvijeku? Kako ti znaš da ja nisam gej? Svašta možete da se saznaš. Šalim se, naravno. Da li imaš devojku? Šalim se, naravno. Ima devojku već 3 godine. I u ovom prilikom joj se stvarno zahvaljujem na razumevanju, pošto biti sada uopšte nije lako.
Ovaj, jel da je to lako, to bi bio svako, bi bio svako. Ali nije. Ovaj, i ta moja putovanja i razumeti umjet... Kako ona gleda na to? Pa, mislim, gleda. Ti si odsutan. Možda joj odgovara. Šakulira bez muškarca koji kljuca ovaj, nad glavom, tako? Možda. Ne, ima razumijevanja, imaju ona svoje obaveze, tako da ono, u neku ruku se slažemo i ono, jako je bitno samo razumijevanje i poštovanje svega toga što radiš, svega toga što si ti. I sve to, taj odnos, ja mislim, muško-ženski ili muško-muški ili kako god, taj partnerski jeste dopunjavanje. Da neko nešto nema, ovaj drugi ima i uvek mora da bude, što bi se reklo, plus i minus, da bi bilo u ravnoteži. I ovaj, sigurno velika ljubav, normalno. Ali eto, i opet bi se vratio na ono od starta, ne treba nikome seći krila. Pustiti treba da bude kako jeste. I tako isto i ona meni pušta da budem kako jesam i šta ja želim. Povjerenje, naravno, sigurno da je jako bitno. I eto, to rezultira da još uvijek trajemo. A kako žene ti si se kretao? Kako to misliš žene? Kako one reaguju misliš, na... Misliš fanovi? Pa na fanove. Fanovke. Ne moraju da budu fanovi, može samo da bude gost koji sluša tvoj nastup. Aha. Ne mora ona da ludi, a može. Kako reaguju? Ajde, na tebe prvo kao maestra, pa pritom imidž koji furaš i pritom način na koji pričaš. Ima tu gomilu stvari koji su sklopljene. I energiju koju me... Da ti imaš taj moment. Opa! E, to. Pa ne znam, sigurno da žene to gledaju da hoće da pretoče u nešto drugo. I su sigurno su dešavale neke dešavale, te scene? Naravno. Ne i scene, Bože, nego situacije. I onda, situacije. Mislim, kako da kažem, bude tu i neki dublji zagrljaj. I evidentno da neko nešto želi, ali sve je stvar u tvom ponašanju i u tvoj želji šta ti želiš zapravo. Ovaj, ali sigurno da imam dosta obožavateljki. Jesi upadao u neke neprijatne scene, kao što kažeš, taj dublji neki zagrljaj, da li je bilo nečega da... Jesam. Ne možeš da ishendluješ situaciju, ali, pa... Ali, na kraju uvek ishendlujem, tako da, ovaj, ja sam stvarno prošao od Havaja do Japana, nema gde nisam bio na ovom svetu, malte ne. Naučio sam da izađem iz svake situacije i na diplomatski način i sve to znam ja, što se kaže, što ja volim da kažem jednu moju rečenicu, da pametni ljudi zaobilaze probleme. Polupametni uče iz problema, iz grešaka, a glupi ponavljaju. Tako da ja neki put sam bio pametan, neki put polupametan. Bitno je samo da verovatno u životu ne ponavljate greške i da iz svega nešto naučite i tako isto i iz tih svih situacija. Družio se. Prašao si svet uzduž i popreko radeći i putujući. Da. Koje ti je mesto ostavilo, ali ne po pitanju muzike ili nastupa, možemo da kažemo i tako po pitanju toga, a i po nema pitanju ambijenta. Odmora, ali ti si rekao da nemaš odmor. Evo ako, sad ću to je jako interesantno pitanje. Naprimjer, mene u životu i da i u današnje vreme ništa više ne fascinira ni iz građevine, ni mora, ni lepa arhitektura, ništa u tom nekom smislu. Mene u današnje vreme najviše fasciniraju ljudi. I ja mogu da kažem da sam jako srećan čovjek zbog toga takođe što imam širom sveta mnogo dobre prijatelje. Imam širom sveta ljude kojima mogu da se obratim za pomoć i kojima ja mogu da pomognem. Imam toliko bliske prijatelje da možda se desi da se ne vidimo i po 5 godina, kada se vidimo posle toga, mi kao da smo se juče rastali i samo nastavljamo dalje. I to je nekako, ja mislim, prednost ovog mog posla i muzike i putovanja i svega toga što stvarno imaš toliko različito si upoznao to sa, toliko različito si se suočio. I vidiš različite kulture, civilizacije, ljude, hrane, svašta nešto probaš i ovaj, i to je nekako, ja bih rekao, život ti je bogat onoliko koliko imaš momenata za pamćenje. A ja svakako imam
dosta momenata za pamćenje i dosta dana koje pamtim u životu. I ja mislim i da je na nama i na nekoj našoj ulozi da zapravo stvarno imamo što više dana za pamćenje u životu. Pa da, jasno, mislim što, bukvalno to ta rečenica, što više imaš, to ti je život bogati. To ti je bogati. Eto. A koje ti od tih, eto, rekao si, više telefona? Mnogo volim Ameriku. Amerika? Imam tamo jako dobre prijatelje. Ti si stacioniran u Americi? Bio. Do korone. U Njujorku sam bio 7-8 godina. Mnogo volim Portugal. Šta ima u Portugalu? Pa u Portugalu je harmonika jako popularna, imam jako dobre prijatelje tamo i tamo je, ne znam, harmonika broj jedan nacionalni instrument. Kao i mnogim zemljama sveta, ali na primjer u Portugalu sam baš, ja i pričam portugalski i mislim da sam u posljednjih 10 godina preko 100 puta bio u Portugalu. To je ono, evo. Ti si se baš obogatio. Bio sam. Ne mislim finansijski, nego ovaj. Pa sada sam bio u aprilu 25 dana, 21 koncert, turneja Portugal. Sad idem ponovo u septembru i tako da tamo mi je ono nekako baš kao druga kuća. Osjećam se, mnogo volim taj narod zato što su jako slični. Kako ti imaš drugih kuća? New York, mnogo. Portugal. Ali to je to. Budva, je li isto? Ma, nema gde ne, ali to je to kada si stanovnik sveta. Kada ne postoje granice, kada ne postoje različitosti, kada sve jednostavno, mi smo, i sad zapravo jeste tako, mi smo svi jedni, svi imamo srce, svi smo od krvi i od mesa, imamo i osjećanja i zapravo je u stvari to je civilizacija, taj svet, to je sve što smo mi. Odavde ne možemo za sada još. Pa imaš vremena da odeš na more ili na zimovanje, ali ne da radiš. Pa. Da vežbaš, ajde tako da. Evo, na primjer, ti nikada... čoveku koji ima svoje radno mjesto i koji ima verovatno svaki dan jako isti, ima potrebu za promjenom. A meni je sve ostalo promjena, ja imam potrebu za jednim mjestom. Istina. Tako da, meni je ceo život. Ja kad sam na turističkoj destinaciji u sred leta, pa normalno doću da ujutro možda iskoristim vreme da odem malo i na more, da odem da vidim plažu, da vidim ovo, da vidim ovo, nije to ne, ono, zabranjeno. Ali ja imam više potrebu za mirom. Pored svega toga, pored tih neke prve, dešavalo se da sam ja i 10 meseci godišnje na turneji. Od mesta do mesta, bukvalno. I više imam potrebu za tim nekim mirom, za mojim krevetom, što bi se reklo, i za mojim studijom, i za mojim mestom, i za mojim dvorištem. To sam kao to me nekako... To je tvoja mir, baza? Beograd. Kuća, da, dvorište, kuća. Stvari. Gde sam i rođen. To je nekako de moje gnezdo, gde se najlepše i najzaštićenije osjećam. To mi, ne kažem da mi drugde nije lepo, ali nekako čovjek opet to, dakle, je potekao, je vezan za to. Svakome je svoja ulica gde je odrastao i svoja kuća i svoje mesto za ceo život u srcu. Gde god bio, na kom delu, bilo kom delu sveta. Pa čovječe, ti si stalno posao, mislim posao... Da, jeste, i putovanja i to sve, ali opet kad sam kod kuće, to je nekako, to je nešto za čime ja žudim. Družimo se. A pomenuo si trčanje. Da. Kada ste trčali? Fizička aktivnost svaki dan. Je to ujutru bude? Ne, ujutru. Ja sam ujutru kao zombi. Ja sam baš noćna ptica i jako kasno ležem i nekako posle danas imam nešto turbo. Kad mi bolje čujem, bolje vidim, bolje se osjećam, sve to, a ujutro sam, kad se probudim dva sata, ne pitaj mi ništa. A trčanje znači na meni u svaki dan da kažem? Pa ne baš svaki dan, ali sigurno ti 4 puta nedeljno. Suštinski, da, ima još nekih sportova. A vežbam svaki dan. Malo ovako, teretana, fizička aktivnost. Pa kod kuće. Imam kod kuće sve što mi treba, teretanu mini. Eto, mene zanima, bio je baš Vladan, naš gost iz Magle, on isto ima kuću, ali njemu je bilo u kući, on ima kuću. On ima kući, teretanu, i kaže da mu je bilo teško da se navikne kada ti je tu. Da. Kada ideš u teretanu, onda ti je lakše, ti imaš... Znaš, u glavi. Ne, ja sam to, što se kaže, posložio u glavi, da nije mi bitno gde, mislim, ja sam
posećivao teretanu, nije to problem. Nego, na primer, u mom danu, gde svaki minut znači, ja, dok odem teretane 15 minuta, dok se vratim 15 minuta, ja sam za to vreme već odradio šta meni treba. Tako da sam samo time što sam to napravio u kući, skratio vreme svega toga. A to je zato što sam napravio neki klik u glavi, pa ono kao, teretana je tu pored u ovoj drugoj sobi, i ja ću svaki dan da se pridržam toga, svaki drugi. Ne, ali meni je klik u glavi od kad sam se rodio. Ja sve funkcionišem po principu plana. Ja i kad sam radio i kad sam vežbao tih, što kažemo, 12 sati, nisam ja vežbao u krug 12 sati sve što znam i sve što ne znam i tako dalje. Svaki sat, svaki minut je bio isplaniran. Tako i danas dan. Ja sve radim po planu. Ja sam imao napisan spisak svega što radim sutra od 6 sutra. Primjer, ja u 5.45 sam ustajao, u 6 zavio instrument, u 11 u noći se završava. Sve je bilo isplanirano. Kada je pauza za doručak? Kada je pauza za ručak? Kada je u 5.45? Svaki dan. I onda si sve ovo odradio u životu da sad možeš da ustaješ u 11. A sad ležem u 5.45. Ali ležeš kasno, naravno. Da, znači, ti samo ako ga pomerio malo, da. Ali to je dalje. Ali opet, to je nekako i najbitnija stvar za mene. Da imam svoj ritam, da imam svoj tempo, da imam nešto što znam kad treba da uradim tako da ću se osjećati dobro. E, upravo to jeste rezultat da ti moraš da budeš i fizički, psihički i psihički zdrav. I to je sve povezano. Zbog toga se ja, apsolutno, ja ne vežbam i ne trčim i to sve zato što ja želim da izgledam nagruvano ili bilo šta. Ne, nego zbog mentalnog zdravlja. Jer to je sve apsolutno povezano i kad ti jednostavno lepo se osjećam kad znam da sam nešto radio danas što sam planirao i što je dobro za mene. Pa to je ono suštinski u zdravom duhu. Apsolutno, eto. A sada, sad 5 godina, ti krećeš u avanturu ovu koja će da traje još... Ti sviraš harmoniku, drugi klinci pikaju fudbal, basket. Koji je tebi, na primjer, zanimljiv sport? Da, na primjer, ne sviraš harmoniku, čime bi se bavio? Od sporta. A u stvari ne, čime bi se inače bavio da ne sviraš harmoniku? E, to je dobro pitanje. A bio sam jako talentovan za fudbal, čak imam i kod kuće među svim svojim peharima jedan mali peharčić koji sam osvojio kao najbolji strelac osnovnih škola naše opštine. Čak, eto, u tom... Verovatno bi bio dobar jako u fudbalu. Talentovan sam za... Ja mislim da moj talent za muziku nije to isključivi talent za muziku, da je to talent za život. Jedno sam ja samo sve svoje stvari, jer ovo što, na koji način ja radim ovo što radim, je recept za sve. I ja sam apsolutno siguran da čime god sam se bavio u životu i nečim drugim, da bi bio isto uspešan. Znači, to bi bila možda fudbalica. Možda, fudbal, čak sam trenirao i biciklizam jedno vreme uz brata, pošto mi je brat reprezentativac bio u biciklizmu Srbije. I opet je to nešto individualno, gde stvarno trebaš da zategneš dobro šrafove u glavi. Možda pre neki individualni sport, gde sam samo ja. Znači, biciklizam, ne tenis. To, da, zato, ili da. Tako neke stvari, zato što ja moram iskreno da kažem, ja nisam mnogo timski igrač. Vidi se, baš se bavim. Ti imaš tim ovde imaš tim. Ja imam ceo tim, moj tim, sve, da. Nekako sam isključiv. Imam neke svoje fazone i svako ko stane uz mene, može samo da profitira. Družimo se. Šta maestro radi u slobodno vreme? Aj. Pa... Kažem da vas je polo odgovor, tako da... Ne igra s oni, to znamo. Nemam mnogo slobodnog vremena, zato što sam stvarno svim svojim bićem i umom i telom u tome što radim. Mnogo volim da jedem, mnogo. Što to se ne vidi na meni. Ali to je zato što se treni. Da, ali na primjer ja kad bi, mislim, ljudi koji mene znaju i koji sedu sada da jedu, kaže, pa gde ti sve to stane, kako nemaš 200 kila? Mnogo volim da jedem, mnogo volim dobru hranu, mnogo volim dobar ambijent, mnogo volim ljude s kojima mogu lepo da popričam i da lepo neke stvari razmenim u smislu da nešto naučim nekoga, da neko nauči nešto od mene. Mnogo volim
inteligentnost, mnogo volim tu neku pamet ljudsku, mnogo volim unikatnost, sve manje imam razumevanja za nešto što mi se ne sviđa. Naprimer... Totalno ga. Apsolutno. To, možda je to nekako neka moja, ne znam, nisam nekako drzak i to, ali jednostavno, verovatno u životu to dolazi sa godinama. Da u startu sečeš nešto što si ne zane... Dobro, nekada za nešto imao strpljenje. Da bude asertivni za neke selektivan. Stvari koje I za, su... I za prijatelje, i za ambijent, i za društva, i za... ekstremno sam selektivan i u životu nemam mnogo prijatelja. Onako da kažem, sad ih imam 20, 30, 50 s kojima sedim stalno, ne, imam ih dvoje, troje koji su mi jako bliski, s kojima se družim i imam ono neki, kako da kažem, blizak odnos. Jedan mi je moj kum, jedan, drugi mi je drugi, treći mi je profesor i ovaj jedan moj jako dobar prijatelj. Tako da ne trošim puno vremena na neka široka druženja i na mnogo razglabanja i pinja kafa, što bi se reklo. Baš sam posvećen tome što radim, ali uvijek mi je drago da kreiram s nekim ljudima neki lep ambijent i da, ne znam, bude lepo društvo, lepa muzika, lepo hrana, tako da nekako... Znači suštine. To je nešto, taj neki hedonizam u tom nekom smislu lepog, svega lepog ambijenta. Eto, to je najbitnije, bude lepa energija, da se niko ni sa kim ne svađa, da bude nekako baš onako lepo. Jer nema razloga, kako da, neću da zvuči malo glupo, ali zdrav sam, prav sam, oko mene svi živi, zdravi, šta ima da izmišljamo šta ne valja kad je sve lepo. Apsolutno tako. Tako i treba da se živi. Apsolutno. Znači, suštinski kada pogledamo, slobodno vreme je klopa, Prijatelji, fizička aktivnost, obavezna stvar. Ali to viš, to nije slobodno vrijeme, to je obavezna stvar. Ne. Znači, to ti sastavni deo. Slobodno-obavezna stvar. Slobodno-obavezno, znači to u slobodno vrijeme obavezno radim. Tako da kažemo. To je isto postao sada refleks, o tome više ne razmišlja, to samo dođe po sebi. I dobro je da je postao, znači nećeš nikada imati problema sa... Da, imam dobru genetiku i moj otac isto tako kao ja, čak i u njegovim godinama, tako da ne bojim se. Nadamo se da se neće promeniti. Neće. Jer ovaj sistem neću življenja... Neću postati onaj pravi harmonikač. Ovaj sistem življenja ti neće to dozvoliti. Da. Meni je drago što si bio naš gost, gomilu stvari si me naučio, gomilu stvari si mi otvorio oči, ajde tako da kažemo. Nadamo se da je tebi bilo ovde okej. Okay. Jako mi je bilo prijatno i hvala vam na pozivu i ovom prilikom isto želim da se zahvalim Sky Teamu na podržavanju mene i mog talenta i mog rada i da prepoznaju kvalitetne mlade ljude i čak evo mogu ovom prilikom da se stvarno osvrnem na ovaj koncert koji su oni organizovali u Budvi, gde sam bio ja deo jednog fantastičnog mladog tima koji je svakom u svom segmentu i u svom nekom delu doprineo jednom fantastičnom koncertu i jako mi je drago da neko prepoznaje takav kvalitet i tako nekako mlado, neku novu energiju koja će sigurno da zablista i ovim gradom i zemljom i svetom ovim. Tako da, i ovom emisijom. I ovom emisijom i hvala tebi puno na pozivu i lepom razgovoru. Malo da se prošetaš po svetu, malo da odradiš neke turnejice, opet dođeš, opet se izdružimo, ispričamo se, isčeskamo. Biće mi zadovoljstvo. Može tako, dogovor je pa. Dogovor, ono. Ljudi, šta da kažem, samo maestro. A mi vidimo se i družimo se drugom prilikom. Pozdrav! Družimo se.